Dudić, onda da se nadovežemo malo, ne bi da zvučim šaljivo, ali evo, samo ću se nadovezati na vašu priču. Činjenica je da u 7 utakmica ste pobjedili samo jednom, a bili ste bolji barem 5 puta u 5 navrata, hoću da kažem, minimalno, ali evo, ne ide. Da li mislite, možda neko vjersko lice angažova da vam pomogne? Mislim, nadovezujem se na vašu priču. Zaista ono, teško mi padne ovako neke utakmice, šta se dešava, ne znam, ono, dođeš kući, kažeš sam sa sobom, pogledniš, pa počinješ pričati s tog budala, ono, analiziraš se, vidiš da li se zamirili, da li si te sedmice bilo pošteno. Obično sam znao, kad ne treniramo dobro, kad nismo dobri, na znam da mi ekipa neće izgledati dobro taj vikend, međutim, momci rade maksimalno danas. Iskreiraš toliko prilika pred širokog lijeka koji je prvi na tabelu, nismo mi igrali protiv nekoga zadnjeg, mislim, nijedan put nisu putli šutio prije gola. Znači, realan rezultat, 2-3 razlike minimum, da sad ne pretjerim. Ali eto, ne znam, ovo je zvaja različan od Ljubljana. Hvala.